znači ulazimo u poljoprivredu, to je realno. Ja dao 150.000 platu, ja čekam da znam. 150.000 platu? Ja, nešto ko plaćam kafanu. Šta ima? 8 sati. Brate, doprinos 36.000 dinara. Dobro, to ti je minimalno sve. I minimalac 55.000. Izvoli, 90.000. Gdje je obrok? Mora daš obrok. I da popije kaficu i vinjak. A je mi na to, vidi. O, ljubi čovjek. A gdje nađe ti vinjak? Oni tebe gledaju. Gdje popije kaficu i vinjak. Ljubi je. Ja i Peconija. Ja sam Peconija vojnik, pa zbog toga. Pecon je dobar čovjek, galantan da jaje. Najgora reklama za Rubin do sada što sam. Kaficu i Rubin, pa ne ovo što ovo ja. Ovo je trebalo da bude snimka. Ne, hladnjača, eno tamo. Znači da snimimo sad reklamu. Da popijem piće sa ljudima i da se vratim. Ja zaglavim u Rubin. Da tovarim u frižider. Ovo da pričaš neko. Ma zato je, brate, sad ćemo da upalimo kameru, snimam. Pa nema niko to što on priča, to niko ne može vjerovati. Naši rodici su zašto seljaci, ništa nisu vidjeli u životu. To ja isto kažem, evo sad idem u Pakistan, to njima kao ja mogu to tebi da kažem, to niko nisu rekao. Pa da, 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 to je najbolje. Mislio kaže priča. Ali oni ne znaju, da. Jebote, brate, šta sam ja Hans Christian Andersen. Nam sreća posle izmišljam priču. Ja, zato što naši ljudi ništa ne znaju, brate, znaš. Oni su izmjeli otišli, da, da. Daj, bre. Ja danas kažem nekoliko, idemo... Uče, jebote, kada... Ma, ejde. Spomeniš Nikaragu, kao šta je to? Ma, da. To je opština u